Bravo, lab, novembar. Šta možemo da očekujemo? Krajine, on novi početak. Gde? To možda u kući, u domu. Nešto vezano za naše emotivno stanje, osjećaj sigurnosti, roditelji. Koliko su stari, naravno. Pokazuje se nešto ovde. Nešto skriveno. Nešto što je do sada bilo skriveno. I izaći će na videlo. Danas, ne danas, sutra. 1. novembra. Mlad mesec. I dobro je za nov početak. Što god mi sad iniciramo, imaće neke dugotrajne rezultate. Investiranje ili novi dom ili renoviranje ili ulepšavanje, nova faza. Povezuješ se u toj novoj fazi, povezuješ se sa svojim najdubljim delom i puštaš nešto što je bilo teško. To bi ti najradije da uradiš, da pustiš nešto što je bilo teško. Nešto za što si se čvrsto držao, vezano za kuću, za dom, za porodicu. Postaje jasnije. Postoji neka snažna energija koja nas remeti. Remeti nas recimo da se odmorimo, da spavamo. Jer nešto iz podsvesti dolazi, nešto dolazi iz naše podsvesti. Treba pogledati šta je to. Imamo energiju. Ako budemo išli na neki put, bit ćemo tamo dočekani kao car. Naša harizma i toplina dodiruje ljude. Pričat ćemo im neke lepe priče gde smo bili, šta smo radili. Buđenje možda dolazi do nekog buđenja i u vezi sa našim zdravljem, svakodnevno nekom rutinom, možda ćemo nešto novo uvesti. Da, odlučujemo, krenemo u nešto novo i kažemo, e pa dosta je, to je onaj podsvesti što smo rekli da će doći i ulažemo u nešto što je novo, možda dekoracija, renoviranje. Ne vidim neki novi posao i početak nečeg novog, ne vidim novog partnera, vidim da će neki možda skriveni aspekti doći, izaći na videlo. E, ajmo da pogledamo ovu desetku velike arkane koja govori o izazovu. Nova faza, može biti u ljubavi, možda je posao, promjena je teška, ali ako si baš nezadovoljan, onda stvarno moraš tu nešto da učiniš. Jer univerzum sada radi za tvoje dobro i ti treba da sarađuješ. Sreća stiže hrabrima. Da vidimo, gde je sreća? Evo ponovo, nastavi da radiš to što radiš. Na poboljšanju svog izgleda, svog doma, svog posla. Ako je reč o poslu, potrudi se
potrudi se da se slažeš sa drugima, nemoj stalno ti da budeš najpametniji, jer nisi. Nemoj stalno ti da budeš najpametniji, posle se osjećaš ovako. Što sam to uradio, što sam to rekla? Mislim, oni koji su zdrave ličnosti, oni koji nisu, ne, nikad se ne preispituju. Ajmo da vidimo, a takvi valjda i nisu na ovom kanalu. Ne treba da budu. Ajmo da vidimo, osmicu novčića naopako. Šta nam ona kaže? Ona može da kaže svašta. Ona može da kaže svašta, posebno kad je naopako, onda kaže da se nešto ovde usporava. Ili rad, ili ima manje posla, ili nemamo neki profi, želiš nešto novo, promisli šta ćeš, promisli šta ćeš, bit će neka dobra ideja na kraju. Da vidimo, osmica, pa da. Trenutno ne možemo nikuda da mrdnemo, nezadovoljni smo, ali para nešto nema. Ako imamo šefa ili ako smo privatnici, to je trenutno pomalo čupavo. Dobro, ništa strašno. Ajmo da vidimo, da i mi vidimo da nema baš dovoljno. Nema dovoljno možda ni energije oko nas, možda smo mi malo iscrpljeni. Ali šta je bitno? Bitno je da promjena dolazi i ulazimo u fazu velikih promjena. Ovo je transformacija. To je vjerovatno onaj Uran u biku koji nekako deluje na nas. Možda je to sekstil. Da vidimo. Šta bi ovo govorilo? Pa progledat ćeš, to je dobro. Vidjet ćeš da to tvoje nezadovoljstvo te vodi upravo do toga da treba ovu svoju kupu da napuniš. Znači, uvedi se nečin, srce ti je prazno, nisi zadovoljan. Nije to ono što ti želiš i pošto nije tako, lav ima snagu da menja stvari. E, zato je lav, lav. Vidimo drugi. Oni koji nismo... Ih nismo svesni, a nekako utiču. Ili to može biti samo univerzum. Šta nam kaže? Da treba sarađivati bez obzira na to što nismo mnogo optimistični. Znači, nije sad vreme za radikalne promene, sad je vreme za promišljenje, za dobre ideje. Evo ga ovde i paš štapova. Dobre vesti, beba, iskren prijatelj, entuzijastični ćemo biti i motivisani, uprko svemu, mi ovdje imamo unutrašnju motivaciju, ali sarađuj sa drugima i poštuj opšte principe. Promjena, ulazimo u fazu promjene, ali se još uvijek stvari ne menjuju, menjuju se stvari u našoj glavi, to je najvažnije. Pa će se onda promijeniti iz polja. I da vidimo ovog paža štapova. Neki će dobiti divnu vest da će postati roditelji. Za neki je ovo neki strastveni susret, ali možda se neće mnogo puta ponoviti. No ja ipak mislim da je to dobra ideja kako ćemo i šta ćemo dalje. Ta dobra ideja se tiče te neke promjene. I izbora koji nas zadovoljava na svim nivoima. Tu ćemo imati podršku partnera. I šta je sada pametno? Sada je pametno da posadiš jednu ideju. Sada je pametno da se posadi ideja. Savet. Neograničene mogućnosti, znači nema velike prepreka, možeš sve što hoćeš. Imaš neki teret ovde, pa teret je taj što ti voliš red, disciplinu. Saturn je trenutno tamo gde je i ona zove, poziva na odgovornost i na disciplinu, a lav to voli i ceni. I imamo napredovanje, znači rastemo, mi rastemo, nemamo velikih prepreka. Nemamo ni velikih dobitaka,
ali imamo bar ideju kako ćemo i šta ćemo. I još jedan savjet, čakra karte kažu obrati pažnju na isciljenje svoje duše. Znači sad je trenutak da naučiš nešto novo, da se obratiš možda nekom duhovnom učitelju, učenju koje bi moglo da zadovolji tvoju glad za istinom. I za neke bi to također bilo možda najvažnije. Put duhovnosti, duhovna saznavanja, čitat ćemo više o tome. Ali dopusti da ti duša šapuće šta je rješenje ove situacije, jer mi ovdje imamo velike promjene. Znači nisu u pitanju emocije, nije u pitanju materijalno, u pitanju je naše individualno rastanje.